Zaista mi je veliko zadovoljstvo da vidimo ovoliki broj dece od vrtića pa nadalje. Mislim da je to i najbitniji i najznačajniji rezultat sajma knjige i grafike, kada možemo da budemo zadovoljni koliko dece posećuje naš sajam i koliko dece učestvuje u svemu tome kada je sajam u pitanju. Inače, samo da kažemo, znači 24. sajam knjige i grafike koji je održan u hali Kej, smo zaista sa nekom skepnjom organizovali, ali u svakom slučaju mislim da smo ispunili očekivanja naših sugrađana, naša svakako jesmo. Mogu da kažem da su izdavači i izlagači zaista zadovoljni. Dosta Piroćanaca, nekih 10.000 Piroćanaca je prošlo na salonu knjige i grafike. Ja ne verujem da je neko izašao da nije kupio bar neku malu knjigu, ako ne nešto drugo. Takođe, imali smo puno književnih večeri, onih večernjih, imali smo druženje sa decom, imali smo dosta škola koje su organizovano ili neorganizovano dovodili decu, odnosno deca su dolazila sama, tako da sve u svemu zaista možemo da budemo zadovoljni, s obzirom da smo se posle dve godine vratili u hali Kej. Možemo da budemo malo i tužni, pošto će verovatno to biti i poslednji sajam koji ćemo održati u hali Kej. Nadamo se da će naredne godine već sajamski prostor zaživeti. Tamo ćemo svakako imati više vremena i za pripremu i za organizaciju svega toga, tako da, kažem, verujem da će 25. salon knjige i grafike svakako biti mnogo, mnogo bolje nego što je bio ovaj, ako je uopšte moguće da bude. U svakom slučaju, sada ćemo podeliti ove nagrade za one koji su dobili. Kažem, zaista mi je veliko zadovoljstvo što je veliki broj dece dobio nagrade i nadam se da će tako biti i nadalje.